Dobro jutro vam želim, poštovani gledalci koji pratite Novo jutro od ovih ranih jutarnjih sati. 30. mart je, evo, pred kraj smo marta, još samo jedan dan. Proleće je tu, a šta kaže Milica Jovanović, da li su i prolećne temperature danas u našem lepom gradu i našoj lepoj Srbiji? Milice, dobro jutro. Dobro jutro, ime. Jesu prolećne temperature, ali današnji dan razlikovaće se po mnogo čemu. I hvala najlepše, Leno. Vidjet ćemo se i kasnije, a vreme i za prvi nacionalni dnevnik u okviru Novog jutra, a potom se vidimo i prilistavamo dnevnu štampu. I evo, posle nacionalnog dnevnika, nastavljamo Novo jutro. Želim vam još jedno dobro jutro i pričamo malo o zdravlju. Kako se leči diskus hernija? To je tema o kojoj razgovaramo sa Vladanom Jovićevićem, direktorom Doma zdravlja. Mnogi se žale i često čujemo taj izraz diskus hernija. Kažu, postala je bolest modernog doba. Da li je stvarno tako i šta je zapravo diskus hernija? Tu ćete i da nam pokažete praktično, da vidimo kako to izgleda, ukoliko nas nešto boli da zna. Gasaniraju. Kako ja to često pričam, jednostavno jeste, imali ste nekad mali karijes. Malo vas je zaboravio. Hernija je toliko široko rasprostranjeno stanje. Ne bih jednostavno propuštao, odnosno pokušao bih da sugerišem svima koji... Kažemo, koliko i kiropraktika, akupunktura mogu pomoći u lečenju diskus hernije? Vi kad rano krenete rehabilitaciju, odnosno terapije, vi joj mogu, molio bih samo da izbori onoga što... Hvala što ste bili gost Novog jutra. I vreme za prelistavanje dnevne štampe. Štampu prelistavam sa direktorom Srpskog telegrafa Sašom Milovanovićem. Se nas plaši da već od sutra onako proleće. Krenuće ona žuta kiša, pa nas upozoravaju da ne peremo ni slučajno automobil. Čini mi se da nikad takve savete nismo dobijali do ovih dana. Pa videli ste kako se strpimo dok ne prođe ovaj drugi talas. Jako važna naslovna strana Srpskog telegrafa ovog jutra. Želim da krenemo sa tim. Krik u finišu kampanje. Koliko je da je lažirao tamo nekakve grupe, da je otimao 1 od 5 miliona, to kaže Sergej Trifunović, koji je bio predsednik pokreta. Ali malo približiti i rad Krika. Pa da, oni, znate, oni uzimaju čoveka koji, kažem... O njemu našli jeste da je sedeo i gledao utakmicu i to su pokazali. Dakle, znate šta je problem? Problem je što su te slike kasnije korišćene kada su objavili jedan ogroman megalomanski tekst, skribomanski, o tome, o ubistvima na Balkanu između Škaljarskog i Kavačkog klana i između ostalog u... S druge strane, ako pričamo o tajmingu koji su... Firmi, preprodavanjem firmi, koji je najbolji drug kriminalca ozloglašenog. I ono što bi trebalo svi da znamo, niko ne može da glasa ako nije na biračkom spisku, ako ne dođe lično, ne bude isprskom sprejem, evo za nekoliko sekundi posle Lene koja je u Gradskom zavodu za hitnu medicinsku pomoć i daje nam nove informacije. Dobro jutro. Hvala najlepše, Leno. Da se vratimo mi glasanju i svemu onome što bi svi trebalo da znaju, a neke druge poruke pokušavaju da se pošalju ovako nekoliko dana pred izbore 3. aprila. Kao što rekao predsednik, kaže, niko ne može da glasa ako nije na biračkom spisku, ako ne dođe lično i ne bude ispisan spremom, svako ko je glasao zna kakva je procedura. Ja sam na ovim tim medijima i on je izašao i rekao, rastrgnući me Đilasovi botovi, ali moram da ih razočaram, da su podaci, pa je nabrajao podatke koji su u Beogradu, da su u Beogradu 40%. Potpuno besmisleno, razumete? Znači, prosto se vidi da je to jedna prazna priča koja nije utemeljena u realnosti, koja nema veze ni sa kakvom krađom, nego je, i ja pozivam ljude da ne nasedaju na to, da budu uvučeni u takvu stvar. Ovo što ste rekli za Marini, meni je to zaista zastrašujuće i svakom ko želi mir u ovoj zemlji, u ovom gradu, naročito vidimo kakva su previranja u čitavom svetu i to nas dovoljno uznemirava i onda ovako nešto čujemo kao komentari na nešto što se zove branit ćemo volju naroda. Glasanja, znači bar 30 nekih ljudi nas vidi tamo kada smo, pokažemo ličnu kartu. Ono zašto oni optužuju način kako navodno Srpska napredna stranka želi da ukrade izbore, to vam je... Ljudi više u Beogradu za 6 meseci. Pazite, i čak oni čak sinoć kažu. Pa jeste ta grupacija, u stvari to vam je... ...mačke i nada u prekid sukoba na teritoriju Ukrajine bez stranih baza. Dovođenje tih fabrika, svaka ta fabrika koja je došla u Srbiju izgubila je neka... Evo, takođe o tome se piše u novostima danas. Pregovori u Beogradu ojačali bi neutralnost. To je
prva stvar. Druga stvar, vezana za medije. Srbija je najdemokratskija zemlja u ovom ratu. Jer u Srbiji vi možete da pročitate i rusku stranu, i ukrajinsku, i ovu prozapadnu. Tako da Rusija je čak bila u potpunoj defanzivi u tom medijskom ratu. Ona prosto nije imala šanse tu. I ono što je suštinski, vidi se da i bacali kasete bombe. Tako da mi znamo, sve smo to prošli i onda Srbe ne možeš da lažeš. Srbi su sve vidjeli, sve znaju, sve su osjetili nažalost na svojoj koži. Ali onda vi to rešavajte tamo, mi ćemo da vam obezbedimo uslove ako će da pregovarate kod nas i to je super. Imamo još nekoliko tema i da je to mi Lavrov rekao. Tako je, ako bi se to dogodilo, a postoji šansa da se dogodi. Amidžija Sinoć i sve čestitke Ognjenu Amidžiću kako je sve osmislio, a i zaista gledanost rekordna, vidit ćemo već. Aleksandar Vučić je čovjek koji ne želi da gubi sekund. I po tome što on nije gubio sekund i Srbija postala ovakva, dok to ide kao da će da... Pošle nekoga Libija. Pa ne, pravi se Libija zato što, pazite, a ne da vi znate da pošalju njemu... Kaže, ako bude kraći izbora, branit ćemo volju naroda. Čuli smo tu poruku. A kad su već proglasili? Evo, jedan od, samo da pronađem, tako je, samo oružjem i nasiljem pobeđujemo ovu sektu i sve njihove pristalice, krv mora pasti da bi se očistila. Kako objašnjavate? To je... Pa nećemo te pozivati ako znate da ljudi ne postoje tamo. Pa da je u interesu da... Na vesti da zaključimo s ovom temom, čuli smo i predsjednika koji kaže ja sam im obećao da me neće pobediti, nego ću sam jednog dana otići sa vlasti i također kaže, rekao sam to i mnogo puta, neće da slušaju, uživaju sobstvenim mitovima i lažima. Desetih ne pamti se. Ne ovako, a pritom pazite, oni čak recimo smiješ da vidiš koliko te narod voli. Naravno, sigurno sam da i Maja u vestima ima temu nastavka pregovora. Da analiziramo i naslovnu stranu večernjih novosti, pregovore u Istanbulu, tri grafa, ja sam to u nekoliko navrata čitala. Šta je sve urađeno u posljednje vreme, se neke stvari podrazumevaju i onda ste nas podsjetili. Ne, podrazumeva se, ja sam to jedno pričao. Znaš, ustaneš ujutru i vidiš kao i ovi koji... I ruski komentatori su se iznenadili zbog nekih naslova u evropskim medijima koji se tiču, kako kažu, ukrajinskih zlodela i onda su se pitali je li Evropa pravi neki zaokret, je li sa druge strane posmatra priču, često smo pričali u emisijama o različitim interpretacijama istog događaja i kako istina bude prva žrtva rata. Evo i to je iznenađenje za mnoge ruske komentatore da se na druge načine počelo komentarisati. Pa vidite, nažalost, jedan... Javila juče, a to kad pričamo o mirovnim pregovorima, koji grad bi mogao biti domaćin mirovnih pregovora, Lavrov je pomenuo i Beograd, pominje se i Jerusalim. Šta bi to donelo nama? Naslov bili bi prigušeni, pritisci zapada i... Javila je da za svoje građane obezbedi sve ove strane ukrajinske koje navodstvu da ima što manje... A jedna od tema kojom se bavi Elena Bursać je da oko 65.000 mališana kreće u prvi razred u septembru ove godine. Upis đaka prvaka vršit će se od 1. aprila, a iz Ministarstva prosvete najavljuju da će upis kako u osnovne, tako i u srednje škole biti olakšan u odnosu na prethodne godine. Na druge teme, evo da završimo sa tim, jer je i juče jedna od svetskih tema, broj 1, bila baš to da Beograd može biti domaćin mirovnih pregovora Rusije i Ukrajini. Danas, ali videlo se sinoć. Potpuno drugom svetlu. A znate, ovo sad, apropo cipali ovoga, jedan sekund. Ali ne znam šta će biti bez onog duksa omiljena. Tako mi sada probijete termin za dnevnik, stvarno nije u redu. Moramo, zato smo i došli. Hvala najljepše što ste bili gosti Novog jutra. U narednom periodu Rafovima ima sve i da nema mesta panici. Briga prisutna, to je normalno. Postoji jedna opasna stvar u psihološkom pristupu raznim temama i sad samo bih da je obelodanim, pošto ako smo nečega svesni, lakše se borimo protiv toga. Kada nekog pohvalite... Pa nekom izgleda jeste. I sad imaju neku vrstu retorike ovde u nekom tom kvazi krugu dvojke, šta god da je to. I onda vidiš jedan odnos prema ljudima u Srbiji koji bi... Reč koja govori o ekstremizmu polovine 20. veka. A sad je ekstremizam narastao toliko da to je neka vrsta neobičnog satanizma. U suštinskom smislu reči, i nihilizma, slavljenja ništavila, borbe protiv svega što je normalno, što je izgrađeno. Na van telesnu oplodnju o trošku države. Navešću primjer, u Americi uopšte država ne snosi, odnosno njihovo zdravstvo tu i sve veći, naravno. To je ozbiljna borba. Jeste, i ono što je jako važno jeste da radimo ne samo na neke države uvode zbog, naravno,
štednje uvode uglavnom za žene, odnosno devojčice, a neke retke zemlje, kao što je Amerika, uvodi i za dečake i za devojčice. Mi smo odlučili, jeste, i za dečake i za dva ugovore i na vreme obezbeđuju apsolutno sve lekove, kako za COVID, tako i za redovno zdravstvo, ali u skladu sa protokolima koje propiše naša struka, a koji su u skladu sa svetskim i evropskim standardima. Znači, ne protokolima, nego standardima. Naša struka prati sve vreme najnovije